Pozdrav svima iz Niša. Evo snimit ćemo jedan klip. Nadam se da me lepo vidite i čujete. I tako, van kuće snimam, mislim da ste primetili. I tako, mislim da ste primetili, da vidite, iza mene nije onaj ormar, nego zid, da kažem i vrata. I sad vidite da koristim mnogo bolju opremu, bolje su slušalice i kompjuter je stvarno ekstra, mnogo je dobar, sve igrice može da podnese skoro 8 gigabajta i tako. Vidite ove slušalice, vidite, neću sad da govorim koji je naziv i dobro, nije to bitno. Bitno je, došao sam kod brata, malo van kuće sam, snimam, imam neku vest, dobio je 4/5, išao sam nešto da mu nosim i on mi je saopštio tu vest i naravno da mi je drago i imao sam odmah volju i da snimim klip jedan. Mnogo je bolje, mislim, ova kamera je mnogo bolja za snimanje, nije mnogo skuplja, ali je mnogo bolja slika i bolje zvuk, stvarno ove slušalice su isto ekstra i tako. Vidite, GTA 5, naravno igrao sam kod brata, najbolje igrice, ne volim ja nešto igrice, ali možda i neki gameplay bude kod brata, jer ovdje su stvarno divni uslovi za snimanje, ima i kameru, ima sve, ima i GTA 5, ima znači sve. I da ne zaboravim, i bratu sam kupio grčku zastavu. Tako, ovo, nešto da snimim van kuće, da ne kažem da snimam sve nešto u kući. I mogu da kažem, neko mi je rekao zašto ti ne snimaš ovo van kuće, pa ne mogu, ne znam, nemam ideju za nešto, ali klipovi su zanimljivi kada nešto i pametno kažeš i uz to da imaš i dobru opremu. Znate, naravno, bilo što je govorio i bilo i pametno i glupo, jeste, nisam vam neke gluposti pričao, ali mnogo je lepše i sami možete da presnite ako ima youtuber dobru opremu, mnogo je lepše da gledate kvalitetne videoklipove, ako me razumete šta ćete da kažem, a ne da vam slika bude mutna i sve nešto bude tako prelomno, nešto dobro, ali kvalitet je nula i to stvarno ne valja. I dobro, ali meni je bilo stvarno drago kad sam čuo da će da mi kupe slušalice i šta već. Ja kažem ne mora, naravno, ali kažu kako ne mora bre, ti si na neki način youtuber, snimaš sa YouTube. Rekao dobro, ako hoćete radite šta znate i tako. Da ne dužim ja mnogo, pozdrav, hvala puno na gledanosti. Efkaristopoli, jasas, adio.